Gospodin gradonačelniče, ja sam malo pre rekao tu vašima da ne da imam tremu, već razgovor sa vama uvažavam, smatram da je veoma bitan, smatram da je to prilika za naše sugrađane da preko reda uđu ovde i da mogu da čuju sve ono što je značajno. U životu sam uvek navijao za svog predsednika države, za svog gradonačelnika, jer ako oni budu uspešni, život će ići bolje. U tom smislu, kroz svoje vreme, vi ste deveti gradonačelnik sa kojim razgovaram, od Deska Petrovića, da ih ne nabrojam, i sa svakim od njih od 78. godine, od 26. novembra, sam pokušavao da upravo na ovakav način radim, da otvorim razgovor i da ljudima približim sve ono što je značajno. Da li je ovo medijski događaj za neke kada vi i ja razgovaramo ili ne, to je njihova stvar, ali znam da su se mnogi javljali. Rekordan broj je stigao poziva, pitanja, preko 1500 pregleda je bilo samo one najave i da ne nabrja. Ilustracije radi juče, recimo Radnički, na našem portalu gledalo tu skoro isti broj ljudi kao ono što smo najavili. Ovo sam želeo da kažem zbog toga što se moj neki radni vek približava kraju. Ne znam da li će iduće godine raditi ovaj posao ili ne, tako da imamo ovaj presing, možda još jedan, i to će biti neka moja životna priča. U tom smislu, na samom početku, kako vi doživljavate te razgovore, slobodno ste u prilici da mi prenesete, kako vi zamišljate to kao Vladan Vasić, čovjek koga znam iz života, a ne samo kao gradonačelnik? Mislim da je ovo važno za ljude. Pa ja mislim da svaki intervju koji sam radio, ja sam se trudio da odgovaram direktno na odgovore, često sa širim ili užim obrazloženjima, da ne skrećem sa teme, ali svaki intervju zaista obuji novinar koji ga vodi. Koliko je novinar vispren, on će toliko od vas izvući informacija ili nešto što želi da čuje, tako da su razgovori sa vama uvek izazov. Izazov je kazati ljudima sve, međutim, s obzirom da se u Pirotu mnogo toga događa, s obzirom da vesti sustižu jedna drug, s obzirom da smo u svim javnim preduzećima, na terenu i tako dalje, ja ću pokušati da ovaj razgovor napravimo tako da od vas izvučem što više nečeg vašeg, vaše stavove, odnose i tako dalje. Pa u tom smislu, evo za početak, korona je u toku, vlada Srbije je formirana, ovde u našem gradu već počinje se normalizuje što se tiče kontakata sa vladom, ovde takođe vodite računa šta i kako, u nekim situacijama idete na prstima, koliko je teško prilagoditi onaj normalan život ovakvom životu? Pa najpre da kažemo ovo oko COVID-a, vi ste svedoci i mi svi čujemo sa svih strana upozorenja da će porasti broj obolelih, da će pik koji sledi tek da nastupi i naravno da se svi kao ljudi koji živimo u ovom gradu, u ovoj državi pribojavamo toga. Sa druge strane, ja kao gradonačelnik i predsednik kriznog štaba sam u kontaktu i sa zdravstvenim radnicima i sa drugim službama da život u gradu nastavi normalno da se odvije i da teče. Mi u četvrtak imamo sednicu kriznog štaba gde želimo da na vreme porazgovaramo kako smo pripremljeni za narednu sezonu i u smislu eventualno čišćenja snega, grejanja, kakva je situacija trenutno na zdravstvenom polju, imamo li zalihe lekova za najugroženije, imamo li mogućnost da dopremo do najugroženijih u slučaju da je potrebno njima dostaviti ne samo lekove, nego i hranu i drugu pomoć. Dakle, sve ćemo to analizirati u četvrtak na sednici kriznog štaba i nadam se da smo mi kao grad i gradske službe spremni za ovakve situacije. E sad ostaje zaista nada da ćemo proći kroz sve ovo što je moguće bezbolnije, ali evidentno je da će se i u Pirotu povećati broj obolelih kao što je to i u čitavoj Srbiji. Mi nismo izolovano ostrvo, ljudi ovde putuju, dolaze što privatno, što poslovno i to je jednostavno neminovnost, ali se nadam da će naš zdravstveni sistem odgovoriti na adekvatan način i stalno ostaje apel na pojedince, na svakog od nas da smo dužni da se fizički pridržavamo svih uputstava i da smo odgovorni i za sebe i za druge.
Ja ne bih da se bavim onim, rekla kazala, s obzirom da svakodnevno kod nas izovu telefonom i pitaju, aha, ćutite, aha, ovo ne objavljujete, da li ste čuli u bolnici to, da li ste čuli u Tigru to i tako dalje. Mene interesuje, u jednom trenutku se vi ja nismo našli, da tako kažem, jer ja smatram da vi kao prvi čovek, najodgovorniji čovek u gradu, treba da imate sve. Jeste zadovoljni onim što imate? Od informacija, naravno. Pa gledajte, u situaciji kada su se ubrzale informacije, ubrzavaju se i dezinformacije. Tako je. Dakle, vi možete da na društvenim mrežama pročitate mnoge dezinformacije i po meni samo javno dostupne, proverene i tačne informacije jesu one koje treba da se objavljuju preko zvaničnih medija. Mi ne možemo da reagujemo i da postupamo po tim dezinformacijama, bilo ih je i bit će ih. Dakle, jednostavno živimo u vremenu kada je svako sada u mogućnosti da objavi neku vest na društvenim mrežama i da kaže da je iz poznanih izvora, da tako kažem. Dakle, mi reagujemo samo na zvanične, proverene i transparentno dostupne informacije, a sa druge strane ja fizički ne mogu da postignem da se bavim svime time i nadam se da zaista ljudi koji žele da unose dezinformacije, da to ne treba da rade iz kakvih god pobuda da imaju. A često ljudi nesvesno to rade. Često ma rade i straha ponekad. I straha, neki su u panici, neki žele da proveri i onda je pritisak i kod vas. Da li ste ovo čuli, da li ste ovo objavili. Vi ako objavite, onda se pridružujete možda tim informacijama. Ali imam odgovornost, da li je to tačno ili ne. Pa kako ne, tamo imam posla. A pre svega, ovo treba da proverite koliko je to tačno. Ne znam da li, s obzirom na brojne obaveze koje imate, da li kod vas stiže na vaš to da ima u bolnici da jedan lekar oboleo, da su dva iz šok sobe oboleli, da je neko prebačen u Niš, ovo govorim iz izvora, da ne znam, tamo ima u nekoj fabrici velikoj i tako dalje. Ili ste odredili neko ko bi da akumulira sve te informacije, ne može sve kod vlada na vas će nastaviti. A dobro, postoje jedno pitanje, zašto je to toliko interesantno koje imenom i prezimenom oboleo u situaciji? Ne imena i prezimena, ne, već ljudi sa kog odeljenja, grudno, puno, ne znam šta, i ljudi kad odu u bolnicu strepe. U ovoj situaciji kada imate 1500 zaraženih dnevno, lepo je rekao doktor Tiodorović, da angažujemo studente medicine koje studiraju medicinu, ne možemo sve da pohvatamo kontakte. Dakle, vrlo je sada različito u odnosu na to kada je bilo izolovanih slučajeva, treba doći i sada do kontakta, ali sada je već to dosta teže. Ja dobijem sumirane podatke, ne sa imenom i prezimenom, ne ko gde radi, nego sumirane podatke i posao zdravstvenih službi, pre svega epidemiologa, je da istraži kontakte i da tim kontaktima naloži izolaciju ili samoizolaciju. Sa druge strane, COVID ambulanta radi, ono što je na neki, ta operativa da radi. Na neki način dobro, nema prevelikog povećanja broja pacijenata. Oni ljudi dobro prosejavaju te koji se jave, da li je potrebno da se radi test za njih, da li je potrebno da se leče u kućnim uslovima, pokušavaju da putem upitnika koji imaju i koji je već puno puta proveren u praksi procene da li je COVID sumnjivi pacijent i dalje ga procesuiraju, mogu da ih ga šalju u bolnicu na dodatno ispitivanje krvi, eventualno snimka pluća, rengena i tako dalje, tako dalje. Imali smo situaciju u susednom gradu Dimitrovgradu, kao što vidite tamo je uvedena vanredna situacija, da se pojavio veći broj obolelih iz jednog kolektiva ili da svi imaju dodir sa tim kolektivom i mislim da je moj kolega Vladica Dimitrov vrlo odgovoran, on čak možda i strožije gleda na sve to nego drugi, uveo je vanrednu situaciju, mislim da će se efekti u Dimitrovu vidjeti za 10-14 dana, da će se tamo prekinuti prenos daljih kontakata. Mi smo dosta veći grad, ali smo u dosta većim izazovima, kao što ste rekli, imamo kompanije gde radi 1000, 1500, 3500 ljudi i mislim da su oni uveli dosta dobre mere prevencije i zaštite, ali potkrade se, da tako kažem, neki pozitivni koji nije namerno, naravno niko od nas nije namerno to uradio, ali jednostavno u nekom kontaktu. Problem ovog virusa je u tome što ga prenose ljudi dok još ne dobiju nikakve simptome.
To sam želeo, vi ste već odgovorili kad je u pitanju Dimitrovgrad i vaš kolega Vladica. Imao sam obavezu da u uvodu kažemo nešto o koroni, da eto tako, ipak je ona postala, nažalost, deo našeg života. Ona je promenila dosta normalne okolnosti u kojima živimo i radimo i obojiće verovatno celu ovu zimu. Svaka vest, svaki dnevnik, svaki nastup u novinama i na portalima počinje sa vestima o COVID-u, to je potpuno normalno, ali kažem, ne treba zaboraviti da se mora živeti i dalje. Ako ne stvarate dohodak, ako ne radite, ako ne radite u Tigar Tiresu ili u ne znam kojoj drugoj kompaniji, nemate sutra novac da kupite hleb, nemate novac da platite porez, dakle jednostavno život mora da teče dalje. Upravo to, time smo zaokružili prvi deo, a sad, koliko je sve to? I ova vlada nije radila, sad radi, izabrana, COVID i tako dalje. Koliko utiče na organizaciju života ovde, u ovoj zgradi i u ovom gradu? Pa sve... Kada je posao, pre svega, vaš u pitanju? Sve ima međusobne utice, ali mi se trudimo da, kad je Pirot u pitanju, od završetka izbora do izbora lokalnih struktura vlasti, život teče normalno i da radimo. Dakle, i naša javna preduzeća nisu prestajala ni jednog trenutka da radi i da ostvaruju svoje planove koji su odbornici 2019. usvojili. Već analiziramo kako je ispunjenost planova koji smo usvojili za javna preduzeća i pripremamo nove planove za 2021. godinu. Malo se ta situacija, kao što ste i sami videli, odrazila na budžet grada i na prihodnu i na rashodnu stranu. Pravili smo rebalans. Želimo jasno da kažemo ljudima kakva je situacija, dakle došlo je do smanjenja prihoda u vrednosti od nekih 45 miliona dinara, za toliko smo smanjili i rashode, ponovo je budžet uravnotežen, znači Piroćanci ne treba da brinu, sve ustanove kulture, škole, dečije ustanove, odnosno obdaništa rade normalno, imaju grejanje, vaspitačice i ljudi u kulturi u gradskoj upravi primaju zarade, dakle radimo normalno, tako ćemo raditi i nadalje. Pa skoro dva meseca, malo, tri dana su od novembra, vi sada radite budžet, a paralelno sa tim borite se i za ovaj budžet koji treba da se završe do kraja. Kako idu ta dva koloseka? Pa dobro, dakle, mi posle rebalansa smo napravili, korigovali malo planove svih budžetskih ustanova, izvršavamo plaćanje bez ikakve poteškoće, likvidni smo, evo danas na računu imamo 390 miliona dinara, plaćamo investicije koje su u toku i koje se rade, imat ćemo prenete obaveze. Sa druge strane, već do 15. oktobra smo napravili prvu verziju budžeta za 2021. godinu. Imamo još nekoliko nepoznanica, treba da izađe ministar finansija da kaže da li će biti i u kom procentu povećanja zarada u javnom sektoru, još neke parametre koje će uticati na kreiranje budžeta i mi ćemo imati spreman budžet sigurno za usvajanje kad mu je zakonski rok. Dobro, kad ste pomenuli zarade, škatljiva tema, ali moram da vas pitam. Predsednik države je rekao da će biti povećanje. E sad, pretpostavljam da je on to na nivou države govorio. Kakva je situacija ovde? Sve zavisi naravno i od vašeg budžeta. Znači, mi očekujemo uputstvo Ministarstva finansija da li će biti povećanje zarade u javnom sektoru. Znate da su u proteklim godinama pravili povećanja u skalama, da su nešto više dobijali radnici u kulturi, radnici u okviru socijalne delatnosti i predškolske ustanove, a malo manje radnici u organu uprave, još manje radnici u javnim preduzećima. Vidjet ćemo sad kakva će biti odluka, da li će biti povećanje i koliko. To naravno utiče na naš budžet. To me interesuje, taj odgovor očekujem od vas. Da li će onda paralelno s tim i transfer eventualno da povećaju ili možda neke izvore prihoda? Do sad nije bilo povećanje transfera, dakle treba preraspodeliti budžet ovako kakav jeste. Ako bude povećanje zarada u javnom sektoru, morat ćemo da izvršimo neke korekcije na rashodnoj strani da bi obezbedili novac za vaspitačice, za ustanove kulture. Tako je, to je moja misao. I za druge radnike. I zbog toga sam im rekao da postoje nekoliko još uvijek nepoznanica. Nadam se da ćemo imati tu komponentu investicijonu i nadalje, naravno. Vidjet ćemo šta će biti sa transferima. Mi smo do sada računali na iste transfere kao i prošle godine. Transferi prema lokalnim samoupravima Ministarstva finansija se nisu menjale već nekoliko godina. Pa nešto ne verujem da će ni sledeće, s obzirom da treba da imamo u vidu i situaciju i u
uopšte u državi i budžet za sledeću godinu koji treba da bude takođe na državnom nivou uravnotežen i ako nema para po lokalnim samoupravama, nema para ni u državi. Dakle, svi moramo da budemo svesni toga i solidarni. To je taj začarani krug. Vi pogledavate ka državi kad pravite budžet, ali država pogledava ka vama koliko ćemo naših para pirotskih poslati gore. Pa ne može da bude situacija da lokalne samouprave na teritoriji Srbije prave dugove i ogromne rashode, da nemaju prihode, a da sve očekuju države. Mislim da je Pirot obrazac za to da smo imali uvijek uravnotežen budžet, da smo završavali godinu sa suficitom i taj suficit nam je koristio u narednoj budžetskoj godini da ga usmerimo u investicije, tako će biti i na kraju 2020. godine i gledat ćemo da budžet za 2021. godinu bude krajnje realan. Dakle, ne smemo da ga projektujemo više nego što mislimo da ćemo ostvariti, jer onda budžetski korisnici krenu da troše, da ostvaraju obaveze, vi na kraju godine možete da budete u dugovima, a to nikako ne želimo. Ono što je u Srbiji poznato i od drugih ljudi sam čuo da je Pirot afirmisan kao grad koji radi dobar budžet i kao grad gde javna preuzeća posluju pozitivno. To su dva neka detalja koja izdvajaju. Pa ja mislim da smo prepoznati po tome već godinama unazad, da imamo budžet bez deficita, bez kredita, bez dugova, da nikom Pirot ništa nije dužan, da tako slično posluju javna preuzeća. Ja sam više puta rekao, nije osnovna delatnost i uloga javnih preduzeća da stvaraju profite, nego da imaju budžet iz koga će investirati i ulagati u svoje investicije, održavanje i opreme i drugih investicija po gradu, ali da pri tome ne stvaraju dugove i ne budu u deficitu, pa onda smo dužni izvođačima radova. Dakle, tu treba tražiti optimum. Javna preduzeća treba da završe na pozitivnoj nuli, a to znači da sva sredstva koja su im višak reinvestiraju u teritoriju grada Pirota, poboljšavajući komunalne usluge. Koliko znam, oni su u obavezi da jedan deo vrate vama ili da vi odlučite da se to investira negdje, je li tako? Da, ako ostvaraju profit, mi donosimo odluku na gradskom veću koji deo profita treba da se uplati u gradski budžet. Mi često imamo na umu stanje u tim komunalnim preduzećima trenutno i generalno na srednjoročnom planu, pa deo toga reinvestiramo u takvom novom preduzeću. Sasvim kratko, neću da elaboriram jer se zna zbog čega je punjenje budžeta manje, ali kako ćete ga ispratiti, mislim, na ovaj budžet sada do kraja godine? Kakva je vaša prognoza? Tu se retko kada prevarite u procenama. Ono što je najbitnije u ovom trenutku, da porez na zarade u gradu Pirotu ima stopu realizacije na nivou planiranog, dakle tu nema odstupanja. To je najizdašniji prihod za sve lokalne samouprave, pa i za našu. Skoro 50% punjenja budžeta ide iz poreza na zarade. To znači, sa druge strane, da ljudi u Pirotu rade. Uprkos celoj ovoj situaciji koja nas okružuje i u regionu, i u Evropi, i u Srbiji, ljudi u Pirotu rade, primaju zarade i iz tih zarada se isplaćuje porez na zarade. I ja to očekujem i u narednoj godini na tom nivou koji smo planirali. Drugi jesu transferi koji se takođe redovno isplaćuju. Nisu menjane već nekoliko godina, ali se redovno isplaćuju, što je veoma bitno, do 25. u mesecu. I treći, najsigurniji i najizdašniji prihod jeste porez na imovinu, koji se takođe realizuje u granicama planiranog i tako će, nadam se, biti u 2020. godini. Ajde, ovo ću da vas pitam kao sujetni Piroćanac koji pročita vest da je vlada Srbije odobrila nekom gradu toliko i toliko. Jesmo bi bili te sreće da ponekad dobijemo nešto ili za sada retko? Mislim na keš. Ako tako mogu to da nazovem. Pa ne, kad vi vidite, na primjer, kad ministar financija vidi da našem računu ima 400 miliona dinara, što bi nam davao keš iz tekuće budžetske rezerve. Mi više volimo da dobijemo novac, bilo iz ministarstva financija, drugih ministarstava ili preko graničnih projekata za konkretan projekat. Kao što, na primjer, evo šta mi je sad prvo palo na pamet, kao što smo 5 miliona dinara dobili za jedinstveno upravno mesto dole u opštinskom uslužnom centru koji preuređujemo, ili nešto slično 5 miliona dinara za realizaciju projekta iz oblasti turizma za uređenje tvrđave, dakle za dalje uređenje tvrđave. Na taj način bi volili da dobijemo i dalje novac. Nama nije potreban novac za likvidnost, nama je potrebna podrška u nekim projektima koji prevazilaze granice našeg budžeta. Ali ako čačnemo malo na malim projektima kao što je jedinstveno upravno mesto, turistička signalizacija, to smo takođe realizovali, poboljšanje turističke ponude za tvrđavu, što da ne. Neki novinari su čak i u naslov stavili, što nije bitno ili može da bude bitno, da je atmosfera na sednicama Skupštine bila demokratska.
Ja smatram da je potpuno normalno da bude demokratsko i da je drugačije treba izdvajati ako nije. Dakle, moje pitanje je, dve sednice su bile radne, je li tako, ove treća, ako ne grešim. Atmosfera je bila, svako je imao svoje stavove i saopštio. Kako vi gledate na ovu sada političku klimu, kada je u pitanju u radu u Skupštini, i kako gledate na rad opozicije? Pa ja mislim da to procenjuju pre svega ljudi na izborima i tokom izbora, kao što vi kažete lepo. Da li ima dobrih pitanja? Da li ima pitanja koje pokreću? Da li u toj političkoj nekoj ili gradskoj, pirotskoj atmosferi, da li se čuje nešto što može da nas pomeri napred? To je moje pitanje. Pa rad parlamenta je u demokratskoj atmosferi, to je najbitnije, vidjeli ste i na... Što nije vest, to bi trebalo bude tako. Pa tako je, nije vest, ali evo, mislim, kad neko to istakne, onda je i vest. Dakle, ja očekujem konstruktivan rad, svi imaju pravo na svoje mišljenje, svi imaju pravo na svoje predloge i svi imaju pravo na rad i na dostupnost informacijama. I mislim da je sve to prisutno. Dakle, rad gradske uprave, grada Pirota je transparentan i odbornici imaju mogućnosti da pitaju šta ih zanima. Neki novi odbornici, naravno, treba da malo protekne vreme da se snađu šta je to na nivou odlučivanja njihovog, šta je to u nivou nadležnosti odbornika i gradske skupštine. Možda su ušli u odborničke klupe sa manjim ili većim predznanjem, ali tu smo mi koji smo već duže vremena da im damo dostupnost informacija da bi mogli dobro da rade odborničke posao. Odborničke pitanja, diskusije, sve je to normalan politički rad. Ne bi bilo dobro ako, ukoliko bi se vi i ja u svemu složili. Mediji treba budu korektiv, da imaju svoje stavove. Ne znam da li sam vam nekad govorio, možda ovako u privatnim razgovorima, vi ste napravili novi tim sa nekim odlukama vašim, se ne slažem ja, ne slažu se drugi, ali ono što je važno, da li je taj tim počeo da funkcioniše dobro, pretpostavljam, kako ćete reći, i u odnosu na ranije, gde imate zamjerke i šta ćete tražiti dodatno, s obzirom da je predsednik države rekao, sećate se, prošle smo o tome razgovarali, 24 časa mora se radi ako treba da se radi. Pa sastav nekog političkog tima je kao sastav fudbalskog tima. Tako je. Uvek imate nezadovoljnih, uvek imate mišljenja da bi neko trebao da igra ili da neko treba da uđe kao zamena ili da nekog treba da zamenite, ali dobro, Bože moj, dakle, to je jednostavno... Utoliko je selektor uspešan. Molim? Utoliko je i selektor uspešan. A jeste, kažem, to je svakodnevnica. Ja sam zadovoljan timom koji smo sastavili. Vi znate da posle svih izbora postoje, rekao sam i više puta, nekoliko pravila kako sastavljate tim i ko je radio i kako u prošlosti, ko bi trebao da se osveži, zameni, ko se umorio, koga vidite od tih koji su izneli izbor ili političku borbu bez obzira na samu politiku i van tih ljudi koji su bili u politici, ko može da da neki doprinos. I sastavili smo tim takav kakav jeste, uklopili smo se, mislim da su ljudi profunkcionisali i kad su u pitanju funkcioneri ovde, zamenik moj, predsednica Skupštine, pomoćnici, i kad je u pitanju gradsko veće, podelili smo resore i već se polako, ne bih rekao, uigravaju, neko rade svoj posao. Mi imamo u planu, da ja sam na redakciji mojima govorio, da krenemo da razgovaramo sa vašim zamenikom, sa vašim pomoćnicima, sa načelnicima, da čujemo ko je u kojoj oblasti, sa članovima gradskog veća, i da otvorimo tu vizuru, ne da proverimo kako rade, već da ih čujemo kako razmišljaju i kako će raditi. Mislim da to može bude dobro. Zašto da ne? Razgovarajte, dakle, svako od njih treba da ima i svoj plan koji je uklopljen u opšti, neke smernice koje smo mi izneli, koji su nam ciljevi, ali svako ima i neke svoje ideje kako poboljšati oblast u kojoj rade. I odgovornost. Znate kako, u Pirotu važi ono, sve što je dobro, Vladan Vasić, sve što je loše, ponovo Vladan Vasić. E sad da podelimo malo i obaveze, a i to ko će kako da radi, pa ćemo da kažemo ovaj većnik, tako i tako. Ovaj načelnik, tako i tako. Razumete? A to i vi vidite vi. Ja sam svestan toga da sam kišobran za mnoge
I od... A mnogi se tako, ajde, neću potrebiti grubi izraz, i tako završe ceo mandat četvorogodišnji. Mnogi se, a to mi vidimo. Mnogi se pozivaju na moje mjesto, toga svestan, ali kao što nisam zaslužen za svaki uspeh na teritoriji čitavog grada, tako nisam ni odgovoran za svaki neuspeh koji se dešava. Ima i jednog i drugog. Generalno je, znači, kažem, taj glavni cilj, glavna matica reke u kojoj plivamo i ka kome idemo, to je poboljšanje uslova života i rada na teritoriji grada Pirota. Znate kako... Neko je uspešniji u svemu tome, neko se provuče, ko u vojsci, neko je manje uspešan, ja sam slažem, ali to je jednostavno život, ne možete da... Da, evo, gledamo vas u oči. I u vašoj redakciji verovatno ima neko ko nosi posao, neko se provuče. Ponekad novinari kažu da sam ja kriv. Nekog ste zamenili i tako dalje. To je svuda jednostavno tako. Evo, gledamo vas u oči i kazaću. Znate kako važi u narodu da za sve mora piti Vladan Vasić, ali time se pravi odgovornost na vas, pa ako neko rešenje bude loše, a on je kriv, tako da, kako na to gledate, narodu ne možete zatvoriti usta, međutim, na drugoj strani, ovim saradnicima koji ne završe posao, nego opet mora Vladan da se eksponira i onda ispadne kontraproduktivno. Jel se razumemo? Ja vas razumem, ali verujte mi da je to mišljenje uvreženo u Pirotu koje nije tačno u potpunosti. Jer svako na svom nivou odgovornosti i odlučivanja ima slobodu da odlučuje. Zašto bi neko bio direktor javnog preduzeća, ustanove, škole, koje god institucije, ako sve treba da pita mene? Znači, ima mogućnost da odlučuje, ima slobodu odlučivanja, ali često to koriste da bi svoje odluke opravdali time što su, evo, rekli smo Vladanu, Vladan se složio ili Vladan tako rekao. Ja sam svestan da to postoji, ali nije sve tako. Da, ali ja sad delim krivicu, možda i više krivica na one koji se vade na Vladana, ako tako mogu žargonski da kažem. Postoji to. Ali ja sam jednom rekao tu, rukom u sto i onda im stavite do znanja. Ali ako bi to uradio, onda bi baš uradio ono što se priča, da se za sve ja pitan. Dakle, neko, evo, pođemo od nekog, ne znam šta da kažem kao primer, evo, ajde da uzmemo nekog bivšeg direktora arhiva, dolazio je par puta jedan čovjek, kaže, to i to ime bi on zaposlio, ali vi da se složite. Ja kažem njemu, evo, složio sam se, vrati se kod direktora arhiva, neka ti zaposlio to i to ime. Isto vas povlači se priča, ja hoću to da vas pitam, jer da bude i vama lakše, a i meni lakše. Ne može niko se zaposliti ako Vlada ne kaže. A ne. Razumete? Evo, konkurs je bio u ustanovi predškolske ustanovi Čika Jova Zmaj, postojala je komisija, postojala je mišljenje direktora. Dobio sam pismo, da znate, procenio sam da neću, da ne treba da objavim. Pa ste dobili pismo, ali ako ima 30 ili 40 kandidata, a zaposle se 6, naravno da je 34 nezadovoljno. Vaš zamenik je mlad čovek. Da li to znači da i u tom ima simbolike da se okrećete svežoj krvi? Pa dobro, Miloš Colić je mlad, ali je dosta već iskusan u politici, bio je i u odbraničkim klupama dosta dugo, zna ljude, ja mislim da može da radi posao dobro, ja mu veliki deo nadležnosti odmah prebacujem, da se odmah, da tako kažem, guram u vatru, nek se ispeče, ja mislim da će... I da preuzima odgovornost. I da će dati rezultate, da. Da. E sad, ono što je jako bitno, to je, potpuno smo svesni, pogotovo vi ovde, u kakvom vremenu živimo, i na osnovu ovoga vi pogledavate, izašlo je ono plan razvoja do 28. godine. Ne može čovjek da se sigura kako će biti u martu iduće godine, ali na koju ćemo stranu dalje? Kada je u pitanju razvoj grada, ajde da se naslonim i na ovo 28. Mi smo doneli odluku u izradi plana razvoja grada 2021-2027. I to će se u toku novembra i decembra meseca raditi intenzivno na tome. Ja se nadam da ćemo mi već u prvoj polovini januara imati nacrt tog plana razvoja i da ćemo ga staviti na javni uvid i vama iz medija i svim zainteresovanim Piroćancima i očekujem da u toku druge polovine januara, sad govorim orijentacionu dinamiku, možda bude nešto i drugačije, ali ajde da tako kažemo, da u drugoj polovini januara imamo javnu raspravu i mogućnost da ljudi širom, pa da tako kažem, čitave zemlje, jer sada kad stavite na internet može da se javi Piroćanac iz Austrije i Australije i Amerike i Evrope, da da neku sugestiju i neki predlog, da bi do kraja januara sagledavali te predloge. U ovom trenutku ja sam formirao koordinacioni tim koji treba da koordinira izradom plana razvoja grada,
i tematske grupe, znači za socijalu, za ekonomiju, za mlade, za osetljive grupe, za ustanove kulture itd. itd. I najpre treba izvršiti analizu stanja, identifikovati šta nam su nam ciljevi i krenuti da se radi. Dakle, taj plan razvoja grada je u stvari neki temeljni dokument na osnovu koga ćemo mi raditi dalje. Planove javnih preduzeća, planove ustanove kulture, godišnji operativni planovi za sprovođenje tog plana grada. Kao što je krovni dokument u oblasti urbanizma prostorni plan, koga smo takođe izradili, tako je, da. A posle toga se rade planovi nižeg reda, kao što su planovi detaljne regulacije ili urbanistički planovi, tako i plan razvoja grada Pirota, krovni dokument za razvoj grada, a posle toga se iz toga izloče strateške smernice i to se realizuje. Polazimo od toga da je informacija izuzetno važna i da narodu treba sve reći, da narod zna kad se probudi ujutru šta će se desiti sutra, preko sutra s mojim gradom i tako dalje. Ima dosta pitanja i bit će veoma interesantno, ja još uvek postavljam moje pitanje, ono što je važno. Taj plan razvoja je ok, međutim kako vi kao gradonačelnik koji je ovde, rekao sam vam, vi ste deveti gradonačelnik, da ih ne pominjem sve, po stažu. Koje su vaše saznanja u smislu dalje treba ići na tu i tu stranu? Mi smo obezbedili ovo, uradili ovo, sad ćemo da osvojamo to i to od prostora. Generalno, da se ne vezujemo za plan razvoja. Vaše razmišljanje. Da, i plan razvoja grada. Okej, to je stručna lica, predlozi, ali ne, ovako iskustveno. Učestvovat će i javnost. Tako je. Dakle, mi, pazite, kako se razvija grad, zaista ne donosim ja... Ne, ali vaše razmišljanje me interesuje. I dok pijem kafu. Da. Nego u jednoj... Narod vas je birao i sluša vaše mišljenje. Da, u jednoj velikoj konsultaciji sa mnogim ljudima iz raznih oblasti. Pa tako nastane i plan razvoja grada, i prostorni plan, i plan kapitalnih investicija. Dakle, to je treći dokument. Mi smo sada od svih institucija, od svih javnih preduzeća, od svih ustanova kulture, od svih škola tražili da nam dostave plan kapitalnih investicija za naredni period, četvorogodišnji. Bravo. Šta imamo od projekata, šta od tih projekata imamo na nivou idejnog projekta, šta na nivou glavnog projekta, šta od projekta ima građevinsku dozvolu, koliko nam para treba za realizaciju tog projekta, šta bi da projektujemo, da li su rešeni imovinski odnosi. Dakle, svaka, rekao sam, svaka institucija, svaka škola, svaka ustanova kulture, svako javno preduzeće, pa su nam tako, na primjer, da ih ne nabrajam, u, ne znam, pedagoškoj akademiji rekli da im je ideja da radimo tu kod crkve i kod stare one zgrade jedan internacionalni vrtić. Odlična stvar. Ili ima projektna dokumentacija? Nema. Naša direkcija će raditi projektnu dokumentaciju. To je jedan primer. Drugi primer, ne znam, iz vodovoda su nam rekli da je plan da preuzmemo... Evo ja imam pitanje, sad ću da pomognemo. Preuzmemo vodovod Staničenje. Ne znam, iz javnog preuzeća... deponija su nam već rekli, to znamo, ali napisali su oni da nam postoji projekat za izgradnju kompostane i tako dalje, i tako dalje. Iz direkcije koje ulice treba da asfaltiramo, iz neke škole šta im fali, na primer u ekonomskoj školi fali prostorija za edukaciju konobara i kuvara, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, iz svih tih projekata koji su stigli u plan kapitalne investicije, mi ćemo da ih razvrstamo šta imamo građevinsku dozvolu, koliko košta, šta nemamo građevinsku dozvolu, šta je problem, da li nemamo projektnu dokumentaciju ili nemamo imovinske pravne odnose i krenut ćemo da to rešavamo. Da sad, mislim, ne nabravimo dalje. Ok, ne, nemojte. Još jedno, iz muzičke škole su nam se upozorili da će možda MUP da kupi taj prostor gde oni funkcionišu, pa da vidimo šta je sa starom školom Vuka Karadžića. Iz odeljenja koje prati moj pomoćnik su nam rekli kroz taj plan kapitalnih investicija da je na nivou projektne dokumentacije dogovoreno da nam Zavod za zaštitu spomenika kulture projektuje Belu mačku i rekonstrukciju pijace. Dakle, sve su to neki projekti za budućnost. Da li je ta budućnost 2021. Dva presnika nisu dovoljni. 2021. ili 2023. četvrta, peta, projektujemo dom za stare i tako dalje, i tako dalje. Vi ste krenuli od opšte ka posebno, a ja ću od posebno ka opštem, ja ću da okrenem. Recimo, pitaću vas, grad, poljoprivreda, Stara planina, sport... Sve. Kao krupne oblasti. Dakle, poljoprivredu, do sada smo toliko, sad ćemo da akcenat Staru planinu, smo to planiramo više. U tom smislu, ovo krupnije segmente. Da, pa to vam je pitanje kao u smislu šta želimo da radimo u gradu. Da želimo sve to što ste rekli, da razvijamo i poljoprivredu. Ali krupne investicije, šta hoću da kažem? Ove godine ili u naredne godine ćemo smanjiti asfaltiranje, ali ćemo dati u poljoprivredu. Uradit ćemo ovo, ali ćemo zato ovo.
ovde. Na to sam mislio. Da, morate da dobijete podršku na Skupštini i da kroz usvajanje planova i programa i budžeta odredite dobro šta će da se radi. Mi ćemo u narednoj godini izdvojiti isto sredstvo za poljoprivredu kao i za ovu. Dakle, nećemo povećavati ili smanjivati. Rekao sam, ja visim nekoliko puta na medijima, zašto? Zato što u ovom trenutku više novca ne mogu da apsorbuju poljoprivredni proizvođači. Možda to deluje čudno, ali je tako. Dakle, svaki zahtev koji stigne kod nas za subvenciju je isplaćen i ako oni više investiraju, i ako vidimo da je potrebno više novca, mi ćemo tokom godine izdvajati taj više, novac više. Ali u ovom trenutku 500.000 eura koliko izdvajamo je granica koja se u Pirotu apsorbuje. Ako uzmemo u obzir da mi izdvajamo negde 30-40% sredstava od investicije, dakle ljudi prvo investiraju pa im mi vratimo, znači da se minimum 1 milion eura i više investira u poljoprivredu. Ako uzmemo u obzir da dajemo kamate, plaćamo kamate za uzete kredite u poljoprivrednu proizvodnju koji se plasiraju, dakle negde oko 2 miliona eura minimum, što mi znamo preko našeg budžeta se izdvaja investira u poljoprivredu, pored toga postoje republički podsticaji i republičke mere. Dakle, to je ozbiljan novac koji se svake godine investira u poljoprivrednu proizvodnju u Pirotu i mislim da se to vidi. Vi vidite i vi ste novinari, pratite da imamo i velike plantaže jabuka i velike plantaže jagoda, da imamo već i pristojne farme u oblasti, ne znam, stočarstva i tako dalje i tako dalje. Prostorni plan, tako da to sve... To smo sad rekli samo za poljoprivredu. Isto možemo da pričamo šta ćemo na Staroj planini, šta ćemo u oblasti sporta, šta ćemo... 10 rečenica mi resta za Staru planinu sam. Pa, gde, na koju stranu više, s obzirom na prostorni plan koji će regulisati mnoge stvari. Ja tu lično mislim da država treba da vam odveže ruke i omogući da tu više radimo. Ja gledam neka jezera okolo, sportski centri, sve. Mislim da bi tu mogli, evo ove godine je bilo haos interesovanje za sela na Staroj planini. Znači, što se tiče Stare planine, da podsjetim da se sad renovira deo puta između sela Rsovci kao i Sočkoj Ržani. To je pitanje, da. I od sela Slavinja ka i Zatovcima, dakle napravit ćemo taj kružni prsten Pirot i Dimitrovgrad, krak ka Slavinje i Dimitrovgradu, Pirot, da. Visočka Ržana, krak ka Dojkincima i Brlogu. To je to što se tiče osnovne infrastrukture. Sledeće godine treba da se uradi i mali most Kitka. Što se tiče urbanističko-planske dokumentacije, pravi se plan detaljne regulacije Zavojsko jezero, gde želimo da definišemo i oblasti. Gde mi tu smemo da se popnemo, s obzirom na ono, od jezera, pa ne znam, do kote, te i te? To ćemo da vidimo, dakle, i kroz javni uvid i kroz usvajanje na Skupštini, da vidimo šta je, koje su oblasti namenjene turizmu, za šta služi to jezero, da li je prvenstveno za pijeću vodu ili za rekreaciju, za turizam, šta sa izgradnjom nekih objekata koji mora da zadovolje neke uslovi, voda, nepropusne jame, da li je moguće da se tamo napravi mali sistem kanalizacione mreže sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda, da li ćemo da gradimo most preko Toplodolske reke pa da otvorimo taj put preko Brane ka Zaskovcima i Toplom dolu. To je, na primjer, urbanističko-planska dokumentacija. Ono što je takođe veoma interesantno, koliko ja znam, ističe period kada je Stareost planine, Srbija šume, možda ćemo se mi pojaviti kao institucija koja želimo da budemo Stareost Stare planine. Ne verujem da ćemo to dobiti, ali vidjet ćemo. Sa druge strane, postoji inicijativa nekoliko nevladinih organizacija i u Pirotu i van Pirota da se deo Stare planine proglasi za nacionalnim parkom, da se drugačije upravlja nacionalnim parkom. Imali smo posetu jedne francuske institucije koja upravlja nacionalnim parkom između Francuske i Španije, da nam kaže kakvi su modeli upravljanja tamo. Dakle, zaista u svakoj oblasti, evo rekao sam malo za poljoprivredu, sad malo za Staru planinu, postoji materijal za čitavu jednu emisiju. Za dve.